Reality Zadruga 6 već je uveliko startovao i to punim gasom, sa turbulentnim dešavanjima, raspravama, ali i ljubavnim problemima. Međutim, život Dejana Dragovića i Dalile Dragović i dalje su tema broj 1 kada su reality učesnici u pitanju. Tako smo odlučili da proverimo kako njih dvoje sada žive i koliko su im se životi promenili od kada su krenuli odvojenim putevima. Iako se još uvijek nisu razveli sudskim putem, te su u zakonitom braku, Dejan i Dalila žive potpuno drugačije živote. Poznato je da je Dejan ispratio sadašnju devojku Aleksandru Nikolić u 6. sezonu Zadruge, a on je dobio više vremena da se posveti sebi. Tako je David Dragović Dejanov brat odlučio da ga natera da bude aktivan kada su treninzi u pitanju, pa uglavnom ujutro počinje trčanjem i vežbama. Međutim, to nije jedina stvar. Dejan se vratio staroj ljubavi, igricama. Poznato je da je Dalila pričala o tome da je Dragović tokom zajedničkog života uglavnom igrao igrice tokom dana, što je njoj smetalo, ali da prosto nije mogla da promeni to kod njega. Izvor za Republiku ispričao je sve o Dejanovoj promeni. Mnogo mu znači ovo što je David uz njega, što ga bukvalno tera da ustaje rano, jer Dejan nije navikao da ustaje toliko baš rano. Da ide da trenira, to tek nije navikao. On se sa Dalilom u braku zapustio, ugojio se baš i sad je došlo vreme da se sve naplati. Sad je vreme da se sve to skine, a David mu puno pomaže u tome jer je on za to išao da uči. Započinje izvor i nastavlja. Promenio je dosta svoje navike, vodi računa šta jede, naravno desi mu se da pogreši, ali se omrsi što se kaže, ali trudi se da bira šta će da jede i pije. David mu je velika podrška, idu na trčanje, ustaju rano. Jedno jutro je David morao da ode do Dejana da ga probudi jer mu se nije javljao na telefon. Jedino što mu se nije promenilo, to je ljubav prema igricama. To prosto ne može da se promeni. Voli da igra igrice, opušta ga to, relaksira, a to mu je posle svega što je preživeo i potrebno. Tako da neka ga. S druge strane, Dalila Dragović posvetila se drugim stvarima. Naime, njen ljubavni život dosta je turbulentan, budući da je nedavno objavila fotografiju sa novim dečkom Lukom Nikolićem, koji je prije nje bio sa Minom Vrbaški. Međutim, to nije sve. Dalila se posvetila i porodičnom životu, pa dosta vremena provodi sa njenom majkom i Minom Mujić. Njih dve zajedno odlaze na kafe, pića, pričaju o svemu i nadoknađuju sve ono što su propustili tokom njegovog boravka u realitiju. No, mnogi potižu pitanje zbog čega se još uvijek nije desila parnica na kojoj se Dalila i Dejan papirološki razvode. Papiri su predati, sada se čeka samo poziv. Uskoro će, ja čekam to svakog dana. Nekoliko puta rekao je Dejan šta bi Dalila odgovorila. Ja čekam te papire, ja da se bavim tim stvarima, ne pada mi na pamet. To nije moja stvar. Ako već druga strana kaže da je predala papire, ja sada samo čekam.